kako funkcionišu biofield care flasteri sa frekvencijama. Biofield care flasteri su flasteri sa frekvencijama. Verujem da ste čuli za kvantnu medicinu koja se poslednjih godina dosta pominje. Na našem tržištu poslednjih par godina postoje ovi flasteri koji su već duži niz godina prisutni na američkom tržištu. U dodiru sa kožom dolazi do oslobađanja frekvenciji koje utiču pozitivno na naše ćelije i donose frekvencije koje njima odgovaraju. Meni kao lekaru je jako bitno da nemaju nikakvih kontraindikacija, da se mogu koristiti sa drugim lekovima i da mogu doneti poboljšanje pacijentima. Kada se primenjuju flasteri sa frekvencijama? Flasteri se koriste, ako govorimo o recovery, kod bolnih stanja, bez obzira da li pričamo o bolnom ramenu, da li pričamo o migrenama, o glavoboljama, da li pričamo o bolovima u kukovima, kolenima, stopalima, da li govorimo o fizičkoj iscrpljenosti, o jačim treninzima, mogu biti i preventivni, ne samo u bolnim stanjima, jer uvek je dobro posvetiti se i preventivi i učiniti sve ono što mi možemo da bismo sprečili neka stanja. Kada govorimo o BVL flasterima, oni se koriste kod nekih stanja, ako bismo danas rekli da je stres sve prisutan i da su svi izloženi stresu na svakodnevnom nivou, manjeg ili većeg stepena, kod nekih stanja tipa anksioznosti, nervoze, razdražljivosti, pada energije, koncentracije, korišćenje ovih flastera takođe može doneti ovaj blagostanje. Kakva su iskustva pacijenata koji su koristili Biofield Care flastere sa frekvencijama? Ono što ja znam do sada, da su svi pacijenti bili zadovoljni korišćenjem flastera, niko nije prijavio da je imao bilo kakvih negativnih efekata, neko je imao reakcije poboljšanja brže, kod nekih ljudi je trebalo veći vremenski period, sve zavisi od organizma do organizma i od opterećenja o kojima pričamo, jer mi smo danas izloženi velikom opterećenju u smislu zagađenja, elektrosmoga, izloženosti mobilnim telefonima, računarima itd. Tako da naše telo jednostavno reaguje i našem telu je potreban neki balans koji se vezuje za frekvencije.